Zvalo me je cveće među cveće, a ja nisam smeo. Nek na cveće žuta pčela sleće i leptirić beo. Zvale su me bube među bube, a ja sam se spleo. Ko zna de se bube gube kad dan krene vreo. Dobro večer. Na slovo, na slovo, na slovo, na primjer, i emisija Iskreno, i naši iskreni životi, naše iskrene priče i odgovor na pitanje koliko smo zaista iskreni sami prema sebi. Večeras još jedna naša i vaša priča sa mnom u studiju u emisiji Svetislav Bule Goncić. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Hoćemo na vi, hoćemo na ti. šta će biti bolje za razgovor? Šta je? Pa naravno, ti. Na ti. Dobro. Ove reči i rekoh, dakle, na slovo, na slovo. I kad, na primjer, kažemo na slovo k, pa onda postavim pitanje kako si. Kako se osjećaš danas? Sjajno. U kontekstu posljednjih nekoliko godina zaista, zaista sjajno. Ne uzimajući u obzir probleme koje svi u životu imamo i koje savladavamo, zaista se dobro osjećam. Dobro u smislu da smatram da sam na dobrom putu, da neke stvari nisam rešio, ali bar sam svestan da ih nisam rešio. Za neke stvari znam da ih nikad neću ni rešiti. I kako se tim stojiš? Da, pa isto je jako dobro. Ne treba prihvatiš? Čovjek, da, mislim, prosto čovjek ne treba da ima iluzije ili neke prevelike ambicije ili želje za nešto. Zašto bih žalio za nečim što nikad nisam imao, da tako jednostavno kažem. A ako si želeo, a nisi uspeo, i onda kažeš ok? Pa ok, na kraju krajeva, to je pitanje. Kad su ljudi mlađi, teško se razluči da li je neko samo ambiciozan ili zaista talentovan. Ali naravno da mi za život imamo jako mnogo nekakvih ambicije u životu i onda kako vreme prolazi, tako i ti neki motivi i ambicije polako otpadaju i ostaje ono što je čovjek najviše gajio. Pa će sa tim da uđe i u zrelosti, u starosti i na kraju krajeva nadam se u neku dostojanstvene, ozbiljne godine. Ti si najviše gajio svoj najveći talent, glumu, ako se ne varam. Pa dobro, to je ono što sam da radio i što naravno to je divno i dalje, naravno, ali nekako treba, pretpostavljam, slušati sebe i raditi nešto što prosto pravi neki balans, čini mi se, u životu. A ja tu imam nekoliko stvari koje su mi interesantne i negde balansiram između svega toga. Da. I onda kada se stvore određeni teški dani u glumi, a svaka profesija ima svoje teške trenutke, onda postoje određeni hobi koji nam ispunjavaju život. Ti imaš jedan poseban hobi, ali može se reći da je to strast. Pa dobro, može i tako da se kaže, međutim ima i onaj praktični deo u celoj toj priči i da, kad već toliko dugo traje, onda je verovatno to i strast i kako god. Ja od 75. sam na nekoj vrsti dvotočkaša, bilo to veće ili manje, ali tako je, tako je. To je jedan specifičan svet u kome živim, koji na neki način jeste možda i bekstvo, ali jedno lepo bekstvo. Kako mi svi izgledamo kada nas posmatraš sa motora, odnosno dok voziš i čini mi se da sam pročitala negde da si čitavu Evropu prošao motorom. Pa nisam baš čitavu, ali da. Ne, ali dobro, da. I kako onda taj svet, kako mi izgledamo? Pa kao civili. Ne, dobro, šalim se, tako mi. Kao mali ljudi. Ne, prosto to je jedna perspektiva, dakle jedna refleksija koju mi, dakle i ja kada sam na motoru imam tako jedan malo zabavan odnos i kaže to su civili, a mi vozimo motor. Mislim, ja sam zaista jedan od ljudi koji vozi. Ja znam, recimo, imam mnogo prijatelja koji voze motore, koji čak ne voze više ni u saobraćaju. Isključivo taj svoj hobi, tu ljubav svoju ispoljavaju samo na stazi. Ima mnogo i boljih i ozbiljnijih vozača i ovaj... A ja sam jedan samo od ljudi koji to voli i meni je to dovoljno. I imam jako mnogo prijatelja koji po celoj Srbiji
koji istu tu vrstu ljubavi dele. Da, da. I muškaraca i žena, naravno. Jel da? Da. E sada, u nekom od intervjua također si spomenuo da te otac vrlo rano negde usmerio ka upotrebi prstiju, kako da kažem, dakle rukama raditi različite stvari, da ti dan danas svašta popravljaš, opravljaš, stvaraš rukama. U kojoj meri je negde i to vrsta smirujućeg dejstva prema životu? Pa jeste, ali to je pitanje pristupa na kraju krajeva. Postoje dva pristupa, jedan, je li tako, ajde uslovno rečeno dva. Jedan pristup je taj da se jedan intelektualni rad obavlja na potpuno jednoj drugoj ravni, a drugi je neki praktični, ja sam malo praktičniji u tom smislu. Ja zaista, ne kažem terapijski, ali volim da materializujem ta svoja razmišljanja i to meni pomažu. Ja sam iz takve porodice, moj otec je zaista bio majstor, završio elektrotehniku i tako da ja imam to neko predznanje i dobar je osjećaj. Dakle, ja sam jedan, eto usno rečeno, dobar hobista. I hobi pomažu negde u životu i u razrešenju životnih dilema. Pa možda bi, da, i moglo tako da se negde kaže. To jeste, nije to nikad samo jednosmerna ulica, to je više stvari kroz koje čovjek prolazi u životu, pa uzimajući u obzir i zadnjih 20 godina sigurno. Tako da ja tu negde nalazim nekakvu ravnotežu prema svemu na kraju krajeva što mi je sada postavljeno ispred mene kao i zadatak i kao cilj. Da se vratimo početku na slovo i da se vratimo grupi Bate Miladinovića, odnosno prvim glumačkim koracima. I sada kada se osvrneš unazad, je li u tvom iskustvu možda bilo to svakako dobro, ali šta vuče kao negativnu stranu eventualno, dakle kada se jedno mlado dete, mlad čovek tako rano susretne sa glumom? Pa šta znam, ja sam recimo možda imao, a pretpostavljam i svi naravno koji smo bili u toj grupi, mislim meni je porodica bila ovde, pretpostavljam da je jedan od ozbiljnih problema ako porodica u tako ranom periodu nije deo te takve priče, onda pretpostavljam da mogu neki problemi da se pojave koji opet pa kasnije mogu i da se prevaziću. Međutim, moja porodica direktno je, kao i svaka drugi otac i majka, stajala u toj nameri da i podržavala me i kasnije. Ja nisam bio, moram priznati, načisto kasnije šta ću raditi, međutim, nisam bio načisto, ali to ne znači da sam razmišljao o tome. Naprotiv, uopšte nisam razmišljao, tako da... Druge stvari su se motale po glavi. Osvestio sam se oko 35. Da. Dobro, nikad nije kasno. Tako da tu negde sam imao veliku podršku i to mislim da je veoma značajno. To nije direktno, to je indirektno kroz postupke i kroz taj odnos. Tako da mislim da je to ono, mislim, najlepša stvar koju porodica može zaista da pruži je ta jedna podrška koju se mnogo godina kasnije čovjek, pretpostavljam, seća i osjeća da je to bila ta prava stvar. I onda kažem koliko su ti ljudi bili u stvari mudri u svojoj ljubavi prema deci. I mislim da je to nešto što čini mi se najvažnija stvar koju čovjek može da nauči iz toga. Da, to je period, mi smo svi bili deca i mi smo rasli zajedno, i Sonja Savić i Zoran Cvijanović. Mi smo zajedno svi rasli, ima mnogo, zaista mnogo i danas kolega koje su iz te grupe, što malo starijih, malo mlađih, ali to je bio veliki rasadnik u tom trenutku. I to je jedan nezaboravni deo i neraskidivi deo mog odrastanja i mog života, kao i sve nas to veže, svi koji smo bili u toj grupi. Ali kažeš, bio si buntovan, bio si nemiran, bio si neposlušan. Koliko zapravo jedan umetnik mora da bude takav i da zapravo ti buntovni i nemirni ljudi koji ne ulaze u kalup opšte prihvaćenog zaista onda na kraju pomere neke granice jer uspeju? Da, pa to je. Ja sam bio, moja, kako se kaže, nestašnost ili bezobrazluk, to drugim rečima, je bila obrnuto srazmerna udaljenju od objekta prema kome sam bio bezobrazan. Znači, ako sam bio dovoljno brz, mogu sam da budem jako nestašan. Onda su me jurili mnogi, ali me nisu stigli. Čak i na snimanjima. Čak i na snimanjima. Međutim, to jeste jedno od najvažnijih pitanja, dakle, da li mi samo administriramo estetiku jednog vremena ili smo možda nekakvi istraživači koji su spremni da uđu u rizik i da
započnu nešto novo. Interesantno je da čini mi se, bar prema mom osjećanju, to ne znači da je to tačno, to je jedan subjektivno razmišljanje, mi živimo u vremenu koje pred nas upravo postavlja tu neizvesnost i rizik, ne zato što bilo bi sve u redu da su atributi jednog vremena koji za nas, da kažem, i dalje prisutni na kreativan način. Međutim, jedno vreme i čitav koncept odlazi u prošlosti. To je neminovna stvar, možda će potrebati još neku više godina, ali mislim da je lepo vreme da se započne nešto novo, da se postavi jedan neki novi etalon vrednosti, naravno sa novim generacijama koje sada dolaze i da se upravo tim mladim ljudima treba pružiti šansa da naprave zaista nešto novo. Poštujući tradiciju, na kraju krajeva ja stojim na sceni koju nisam ja izmislio, nego neka velika deca pre mene, pa ja imam sreću da radim predstave koje su ti ozbiljni kreativci u tom trenutku stvarali i mi ćemo još dugo imati priliku da, poštujući njih, stvaramo jedan novi prostor. Ali ja sam već u godinama kada mislim zaista da treba veliku šansu pružiti mladosti da započne jedan novi ciklus i da u stvari definiše jedan novi kulturni prostor. I to je jedan od osnovnih, čini mi se, i premisa za stvaranje, ako su uopšte razmišljali o nekoj strategiji novoj kulturnoj, a čini mi se da su o tome zaista lepo i ozbiljno razmišljali, da se pruži šansa mladim ljudima. I dođeš na akademiju u tu vrlo jaku klasu sa ljudima sa kojima si odrastao i sretneš Minju Dedića i profesor bude kakav prema tebi? Zapravo, je li bio hladan tuš? Znamo da je bio vrlo strog profesor. I šta su bile reči koje si mu zamerao, a kasnije video da je bio vrlo, vrlo upravo? Pa ja, dakle, dobro, sad neposredno nas dvoje razgovaramo, ali on je tu imao vrlo jedan sistematičan odnos, metodološki postupak koji je koristio za mene i dan danas veoma znači u poslu kojim se bavim. To je jedan zanat, on se naučio praktično kako da koristimo alate. I to je jedna specifična škola koju je on naučio direktno, dakle on je bio jedan od direktnih učenika te škole. I to je, mislim, divno što smo imali priliku da sa takvim čovjekom takvog iskustva sarađujemo. On je tu metodologiju primjenjivao i u pozorištu. Kakva metodologija je bio, kako da kažem, predirektan, brz? Pa dobro, sada možda uvredljiv možda ponekad. Da, pa dakle, sve zavisi subjektivno kako se shvati. Međutim, ja ne mogu o tome na taj način, tako kažem, da li to bilo... Kako si ti to doživljava? Da, pa dobro, strogo, kao strogost, kao jednu veliku, dosta je to bilo strogo. U stvari, kasnije čovjek shvati da je to bio odnos prema mladosti i da je ta strogoća bila jedna maska, da je ona, mislim, to je tako to mora. I na kraju krajeva, i to je lepota tog jednog odnosa. On je u stvari bio normalan, ali smo mi to možda shvatali kao strogost ili kao ovoliko. Ali u svakom slučaju, do dana današnjeg sam zahvalan što iz jednog perioda igre, on tu igru, bar u nama u tom trenutku, tako se meni čini, ne mora znači da je istina, organizovao i u stvari nam zaista na tom jednom nivou studentskom praktično predao zanat u ruke, što i jeste najvažnije. A s druge strane, predavši nam tehniku, nije ugrozio onaj kreativni deo, to jest ono dete koje se igra. E se uplašiš nekad svoje ozbiljnosti? I uplašiš se za to dete? Ne, pa dobro, sad to je, nema tu bojazni. Nema bojazni. Međutim, taj koncept, umetnički koncept je, suočava se sa stvarnošću. Ima ljudi koji prosto nemaju priliku da se na taj način suočavaju sa svojim detetom, nego na možda mnogo ozbiljniji, teži način. Život ne miluje ljude i te, mislim, ja sad namerno to govorim, nije stvar da li je nečija sudbina teža ili lakša, međutim, treba se, baš zato se treba odgovorno i ozbiljno odnositi prema svom životu i budućnosti. Imajući u vidu sve te aspekte, na kraju krajeva mi smo tu da podelimo sa scene u tom jednom posvećenom prostoru, ajde da kažem tako ritualno, tu neku sliku koju će publika ili bilo ko ima svoju sudbinu iz sale prelamati kroz to. Dakle, odgovornost je tu velika. Mi sa scene radimo sa osjećanjima
što je prosto nekako najskuplje na svetu. To ne može da se plati ako vi nekome pomerite osjećanje na smetelja ili se on... I to je od suštinskog značaja za egzistenciju i prosto jednu, ajde, humanu nadgradnju. Mislim, od suštinskog je značaja kao život, kao što je sam život. A šta bi po tebi bio odgovoran čovek u smislu svog života? Dakle, odgovornost prema sobstvenom životu. Šta bi bilo? Pa dobro, razni su aspekti, ali ja... Ali da ne govorimo sad o onom materijalnom, nego da kažemo kako da učinimo svoj život boljim, jel? Kako budemo odgovorniji prema svom životu? Pa dobro, ja možda, eto, možda spadam u grupu ljudi koji nekako... Ja smatram da okolnosti u kojima živim definitivno prosto grade čak i taj neki individualni pristup, da tako kažem. Prema tome, ne može se pobeći od nekog socijalnog okvira u kome se ostvarujemo. I to je sada diskutabilno, jer ne može se početi opet pa ni razmišljanje o tome od juče, nego je taj proces malo duži i širi. Dakle, odgovornost sigurno na više načina i više nivoa treba da se o njoj razmišlja, a opet zahteva se jedna, da kažem, biološka zrelost. Mislim, i upravo u psihološkom smislu. Dakle, sve to ako uspe da se potrefi, bit će dobro. Ja negde neke stvari vrlo dobro znam, a zbog nekih sa stvari možda i previše ozbiljan, upravo zato što znam da ih nisam shvatio ili bih to voleo, jel tako, a nisam došao dotle. Šta ume i danas da te pomeri? Neki komentar možda? Pa ne, nije stvar u tome. Neka neodgovornost drugih ljudi? Pa da, obično je negde recipročan odnos, tako da mislim svi mi imamo to negde, pa eto, reagujemo na nešto. Ja kažem, možda kad je neko drugi neozbiljan, onda sam možda ja ozbiljan i obratno. Jer to negde jedno s drugim ide. I koliko više se ja trudim da napravim reda na jednoj strani, toliko se više nerada mora napraviti na drugoj strani. I sad ta entropija, pitanje da li povećanje tog nivoa može, osim iz nekog fizičkog okvira, da se prenese i na ovaj drugi okvir, ali to su razmišljanja. Dakle, bar ja tako razmišljam i onda pokušam to da uklopim u neki socijalni okvir i onda pravila neka ponašanja i moral, jel tako, i sve ono što spada u neki, ajde, uslovno rečeno, društveni okvir. Nije to jednostavno. Gde jednostavno? Mislim, to sad možda ovako sve zvuči i možda i komplikovano, ali nije toliko komplikovano. Čini mi se negde čovjek treba da posluša sebe, stvari u životu znamo da nisu, stvari su jednostavnije, međutim, treba biti iskren na kraju krajeva i prosto poštovati ono što je ljudsko. Ali više puta kažeš treba čovek da posluša sebe. Šta nam se desilo pa ne slušamo toliko sebe, ne pratimo, ne verujemo sebi, nekako idemo mimo sebe? Pa dobro, to je sada pitanje na kom opet pa nivou. I ne samo danas, čini se da je to kroz sva vremena postojalo. Dakle, ono što danas popularna psihologija piše, pisali su nekad veliki mislioci, jel? Da, ja sam pitao oca jednog, on sada nije više među nama, 86 godine imao deda, tata jednog mog, otac jednog mog drugara. Sa 86 smo ga pitali, pa dobro, tačo, kako si ti došao? Velika je mudrost doći do 86. Inače, čovjek je sa sela u školu, nije išao, prošao je svašta. Velika je to mudrost, životna je mudrost. Dakle, on je zaista slušao sebe. I to nije jednostavno. I mi koji mislimo da smo mnogo pametniji od toga, pa se ne slušamo i tu neku životnu mudrost. Ja recimo mislim da je to velika stvar. Naravno, sad nije to primarno. Postoje predispozicije genetske, ovako i onako znamo. Ali mislim, doći do tih godina je veoma značajno nekako, čini mi se. A ja nema šanse, mislim, kad to pogledam tu mudrost, nemam sigurno. Tako da to... Tako da to slušati sebe, čini mi se da... Čini se jednostavno, a nekad vrlo komplikovano. Pa da, jel... Svašta je tu upleteno i razne motivi i potrebe i bespotrebe i svega to ima, ali mislim da to negde i ima smisla malo poslušati sebe. A šta to opet se vraćamo, to može sad u nedogled da se vrti, ali poslušati sebe, biti opet, pa na kraju krajeva tačno to, iskren prema sebi.
Humor pomaže u mnogim situacijama. Ljudi koji se druže sa glumcima, sa ljudima iza scene takođe znaju da se vi vrlo lepo i lako šalite. Nekad to bude onako na granicama situacije da možda se neko i naljuti, ali čini se da vama to takođe pomaže. Koliko je humor taj iza scene, na sceni i među kolegama tebi u životu važan? Pa dobro, veoma, veoma. Mislim, ja veoma i volim da slušam duhovite ljude. Mislim, to je divno, ne samo iz moje struke, da to je ništa lepše nego biti u društvu čoveka ili žene koji je autoritativan, koji je duhovit i koji je pismen. To imponuje. I čini mi se da kad god čovjek ima priliku da bude u društvu takvih ljudi, da treba da upija sve što može, jer ko zna kad će mu se takva prilika ponovo pružiti. Ja, ako ništa drugo, bar pokušavam da ne pravim šale na tuđi račun. Mislim da to prosto, eto, kad poslušam sebe, ja ne bih to da radim. Opasan je teren. Pa nije, nego prosto, eto, nije učitivo. Pa da, eto, nije, ako ništa drugo, nije učitivo. I bar to. Inače, vrlo rado ću prihvatiti i tuđe mišljenje i tuđu duhovitost, iako nema problema i na moj račun. Svako ima pravo da plasira misli, da razmišlja i ostvaruje svoj život. Mislim, to pravo ne bi trebao niko da ugrožava. E, sada na njemu je da iz svog ugla proceni koliko je to umesno i koliko ima smisla. Ljudi koji nisu vezani za pozorište pak misle da vi svi živete bohemski način života i da nekako ovoj bohemije mora da bude vezana i skopčana uz pozorište. Je li to tako? Pa sigurno kod jednog dela, pa ne, jednog dela i ko već, ne znam taj pojam kako ga definiše, ali svako na svoj način i mislim da to je nešto, da, neko i tako. Ja sam suviše tehnički nekako okrenut, pa onda prosto... Što znači tehnički okrenut? Da, pa eto, prema možda motorima i tako, toj tematici, onda nekako možda nisam u tom smislu, šta god to značilo, da tako ne definišem svoj život, ali to je, mislim, jeste to u strukturi negde malo drugačije nego što neko drugi prosto ima priliku da ostvari svoj život. S druge strane, kažem, ne treba to mnogo ni, mislim, jeste vrsta posla definiše i okolnosti i način ponašanja, tako da možda je pre bilo drugačije u okolnostima koje su bile, pa su se ljudi drugačije i ponašali i privatno. Da, da. Ali bila su i neka druga vremena i neke generacije čijih predstavnika više, nažalost, nema, baš takođe zbog određene vrste života i, dakle, deo tvoje klase, odnosno pomenuli smo Sonju Savić i mnogi ljude koji su bili vrlo talentovani, a negde u dubini duše vrlo nesrećni zbog određenih stvari. Kako vidiš, dakle, tu generaciju? Šta se desilo pa su bili zapravo negde nesrećni? Da, da. Pa dobro, bez obzira na... Zato i možda, to smo, na neki način sam to pomenuo, ne samo zbog generacije, ali svako od nas ima specifičnu težinu, da tako kažem, svoje sudbine. Ja ne mislim da neko ima manje značajan život ili neko više, zato što je njegov život bio lakši ili ovo ili ono. U svakom slučaju, nijedna sudbina nije ni laka, ni jednostavna i svaka je nekako bremenita svojom lepotom, svojim ljubavima, uspešnim, neuspešnim, svojim tugovanjima i tako dalje. Sve to čini čoveka i to je prva stvar koju, kad takvu neku temu pomenem, hoću da kažem. Nažalost, neki od nas su to doživljavali i drugačije i možda neku određenu temu i ozbiljnije ili već kako god. I nisu među nama. Pa eto, i naravno,
i Sonja i mnogi drugi iz osam tamo pre 90. Da. Međutim, to su takođe refleksije jednog vremena kojom smo živeli i tu nosi tu temu sa sobom. Onda je došao rat. Mi smo iz tih 30-ih, mislim, privatno govorimo godinama, odmah preskočili jedan period. Ušli u neke velike ušli u neke druge godine, da bome, i tako. I mislim, to je sada jedno pitanje formiranja jednog formata društvenog i tako dalje. Mislim, koje su to generacije i kako. Ali mi smo neminovno napustili te godine i taj sistem, te okolnosti koje smo tad konzumirali u društvenom smislu. Neminovno. Tako da, zato kažem, danas je nešto sasvim drugo i sasvim novo. Meni je žao što je tako. Mislim, ja sam to 100 puta rekao. Ja nikad ne bih snimao živjeti ko zadnula sve da nije bilo Sonje. Ona je bila inicijator upravo toga. Da ja baš učestvujem u svemu tom. I to je... I od detinjstva ste drugari. Da, je, da, mi smo... Još od Bate. Od Bate Miladinovića. Svi, celo to društvo. Mislim, sad, hajde, ja sam tu pa pričam, ali to ne znači da sam ja tu bio u fokusu. Zaista, veliki broj ljudi, mi smo se svi družili, tako da tu... Tako da ja sam, eto, imao tu neku životnu putanju opet, pa neku drugi, neku drugu. Tako da ne mislim to, ali... Ali tako da to, mislim, eto, to je ključ onoga što ja mislim i o tom vremenu, da su te sudbine negde, a i sada, da čovjek ne treba olako da shvati ako ima okolnosti u kojima možda lakše u socijalnom smislu živeti, ali to ne znači da se olako trebaju odnositi prema životu. Prosto stvar je, što se toga tiče, jako ozbiljna. Što se života tiče, stvari nisu ni smešne, ni tako zabavne, naprotiv. I zato je tu sad pitanje te odgovornosti takođe prisutno na svim nivoima. Na čemu si najviše zahvalan svojim roditeljima? Rekao si, ta podrška koja je ponekad bila nevidljiva, ali si je kao dete i kasnije osjećao. Šta su još bile stvari za koje danas možeš da kažeš hvala veliko? Da toga nije bilo, ne bi bilo mnogi stvari. Pa, dakle, to nisu, mislim, jesu i neposredni postupci, ali u stvari taj koncept koji su oni imali iz tog jednog društvenog okvira koji prosto je bio tako dosta skroman, da tako kažem, kako su oni živeli prilično skromno. Dakle, oni su pružili svu moguću podršku bez rezervu, čak i onda kad je moglo da bude sumnje i u postupke i tako dalje. Ja stalno neki, tako, kada prođem kroz te neke periode, onda se setim neke stvari koje su zaista mogle biti i ne izaći na dobro, na kraju krajeva. Oni su uvek pružali podršku i to je nemerljivu sigurnost to pruža čoveku u načinu razmišljanja i kasnije u postavci. Dakle, ja i sada kao postavljam premise i uopšte razmišljam na bilo koji način da razmišljam, imam tu vrstu sigurnosti u sebi. Jer između upravo to, da li sam iskren i otvoren prema sebi, ja znam da prepreke nema. Koliko god bolno to zvučalo, uvek ću radije da otvoreno porazgovaram. Kako to čudno zvuči, porazgovaraš sam sa sobom, ali jeste tako. Mislim, ako postavi čovjek pred sebe neku dilemu ili nije siguran, mogu da računam na tu vrstu stabilnosti u razmišljanju. A mislim da je to velika stvar koju roditelji pruže, ta stabilnost u odrastanju. Kada si se ti našao u njihovoj ulozi, odnosno u ulozi oca, dve ćerke, dvostruka odgovornost, čini se, dakle, ženska deca, onda si nekako, jesi li potpuno drugačije gledao na njihovu ulogu, na svet, na... Pa ja se nadam, da, nadam se da smo tu. Nije to, naravno, to sad ja mogu da sve shvatim i da se kažu, čekaj, on to razume, ali to ne znači da je u praksi lako sprovodivo. Međutim, mislim da tu mi imamo dobar i sjajan odnos što se toga tiče. Nama su ćerke već velike i mislim da takvog, to je nekako lično neko ostvarenje i tako. Mislim, lepo je da možemo da, eto, i supruga i ja uđemo u neke zrele godine, a da imamo
zaista dobar odnos. Jeste i vi njima davali tu vrstu slobode kao i tebi, tvoji roditelji? Pa ja se nadam. Ili je moralo bude više kontrole sa obzirom na kraj 90-ih, jel? Pa ne, ja se nadam. Dosta smo verovatno strogi, ali ne trudimo se da vaspitamo decu na silu. Mislim na silu, kad kažem na silu da... Mora se. Da, možda smo i pogrešili. Oko neke stvari prosto treba insistirati. Ali insistirati. Ali, a s druge strane, mislim i tu negde i mi kao roditelji grešimo. Ja se nadam da smo to pravilno shvatili. Jer deca praktično u tim nekim periodima ponašaju roditelje. Pa onda, ako mu ja pružim agresiju, on mi tu kao ogledalo tu istu agresiju. Nisam imao priliku da se obrazujem u toj oblasti, ali čini mi se da smo tu negde to pravilno shvatili. Tako da kad smo, aha, pa oni oponašaju sve što radimo, onda prosto čovjek ne treba uopšte da se trudi. Ali dobro, ne sad do kraja, ne do kraja. Da, ili da se trudi da zapravo on bude što bolji. Ne do kraja, kao polako, da ne bi ispalo da ništa ne radimo. Da, da. Šta rad predstavlja u tvom životu? Dakle, kada ne bi bilo mnogo obaveza, kako bi život izgledao? Izuzetno. Dobro, šalim se malo. Ali stalno se taj rad pominje. Kad god sreteš u ulici, pitate šta radiš. Pa to. E sad, zavisi u kom smislu, ali dobro. Eli im kažeš šta radiš ili samo kažeš onako usput ovaj... Pa ne, ali dobro. Evo radim. Da, mora nekog... Mora nešto da postoji, inače bi se rasplinuli totalno. A pošto kao što smo ustanovili sve teži rasplinjavanje, onda bi to bilo previše. Vrlo brzo bi se to pretvorilo u nešto sivo i jednoobrazno. Dakle, tu to je negde. Sada opet se vraćamo na to. Ako je potrebno da meni neko drugi objasni šta je moja odgovornost, da me stavi u jedan okvir i da mi kaže postoji radno vreme i da ovo, pa kakav sam ja to onda individu ako ja ne znam sam to da uradim zbog sebe. Dakle, na autoputu ili negde ako piše da je ograničenje toliko, pa ne treba ja da usporim tek kad se pojavi neko koji je u stanju da te sankcioniše zbog toga. Nego ja i pre toga već sam treba da znam da ne treba vozim tom brzinom. Dakle, mislim da tu negde sami odlučujemo od toga koliko smo radni ili neradni, a ne neko da me stavlja u okvire. Onda dođemo do toga da šta me ovaj toliko tera da radim kad ja mogu da ne radim mnogo više. Pa nije valjda to cilj. Da, da. Pogotovo umetnici ne vole okvire. Pa jeste. Jesu postojali periodi života rada kada nije bilo baš dovoljno uloga, kada su bile neke pauze, kažu glumac, imate momente čekanja? Pa jeste, to je sad pitanje koje nema veze, samo to može na sve da se primjeni, na kraju krajeva ja ne... Može na svaki posao, da. U tom smislu jeste, ja u tom smislu direktno ne utičem na svoju sudbinu, ne zovem ja, ko će me pozvati neko ili neće. Ali statistički možemo pretpostavimo da će u jednom periodu neko i da vas pozove da nešto radite, pa onda nema toliko bojazni. Međutim, pre sam se možda i plašio, ali sada zaista ne. I s druge strane, to i jeste nekakva poslovna odluka. Trebalo bi bar da bude. Dakle, ako vam gledanost nečega zavisi od kvaliteta onoga što prikazujete, ako ste producent ili reditelj, onda ćete sigurno birati nosioce tih uloga koji to mogu da vam ostvare i tako dalje. I to je... To je, čini mi se, sada tu ima svega i svačega. To smo pričamo o ovom komercijalnijem momentu, jel? Pa da, pa dobro, da, to je pitanje šta je komercijalno nekoj, da. Jer mi se nekako, ne znam koliko godina zatrudimo da nešto pravimo da je komercijalno, ono što je komercijalno je definisano i nivo što je sporno. Ali stalno nešto bežimo od komercijalnosti. Hoću da kažem da ja potvrđujem da sam umetnik tako što omalovažim nešto, pa kažem, a, ovo je komercija. Da, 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 da. I onda u toj jednoj... I svako zna šta je. U toj jednoj banalnom, jednom uporednom paru potvrdim da ja nisam komercijalan i tako dalje. Sad to tome treba malo prosto ozbiljnije, a ne tako, mislim, eto, se posvetiti. Ja mislim da nema ni potrebe, na kraju krajeva, na taj način definisati šta jeste umetnost i šta nije. Ja, recimo, nisam... Ja nisam tako isključio u tom smislu, jer smatram da svako na svom nekom prema sebi treba da konzumira ono što njemu odgovara, a ne da mu ja ukidam šta bi on trebao
da voli ili ne voli. Ali naravno i sistemski je već druga stvar. Neke stvari moraju da se obrade prosto i sistemski. Jesu bile situacije u kojima si kategorično govorio ne za određene ponude i uloge, da su ti govorili ljudi nemoj čak i stani, ali tebi je srce, duša govorila da ne treba da prihvatiš posao? Pa uglavnom moje srce... Hoću da kažem koliko je teško nekad reći ne. Pa ja nisam mnogo to puta radio. Znam da se ljudi, nije ni... I uvrede se ljudi, naljute kada se nešto odbija. Nema razloga. Međutim, ja kad god sam nešto odbio, uvijek sam odbio ne zbog što mi je duša i srce reklo da je to značajno, beznačajno, umetnički ili nije, nego zato što me mrzelo ili zato što sam teo da vozim motor. I to su razlozi potpuno privatni i šalim se malo. Ali ne iz nekakve procene da li je to sada kvalitetno ili nije kvalitetno ili ovo. Ali ima momenta da li ti se dopadne uloga ili ti se ne dopadne. Da li vidiš sebe tu ili ne? Pa jeste, ali ja sam nekako uvijek razmišljao u okviru onoga šta recimo mi sad, ako je u pozorištu, da ja sada doprinosim nekoj ukupnoj slici i da je potrebno se podrži nečiji napor, jer nisam ja to izabrao. Dakle, nije to samo da li se meni ne sviđa uloga, nego da li taj komad ima nekog smisla i na kraju krajeva koliko su energije i ozbiljnost uneli ostali koji su, da tako kažem, nekakav kreativni tim. Dakle, nije to samo na meni, nego biti i poštovati nečiju odluku. Dakle, kad god sam imao razloga da odbijem, uvek je to bila ili neka zauzeta i sprečena s nekim drugim obavezama. Tako da to mislim da je to. Ja mislim, nije to samo da se meni sviđa. Neki put možda mi se nešto i ne sviđa, ali to što se meni ne sviđa, meni se mnogi stvari ne sviđaju, pa sad vrlo važno. Ne znači da to sad mora zbog toga. Ili da neće biti eventualno dobro. Ja znam moje i kolege starije koje su upravo iz tih razloga, to sam naučio od Soje Jovanović, radeći, imajući prilike, nisam jedini, kao i druge kolege, da radeći sa njom i kolege koje su radile, znači, aha, pa naravno da ću da radim. Nije bitno da li je to velika ili mala uloga i da li mi se sviđa ili ne. Imati priliku raditi sa takvim ljudima je već dovoljan parametar da se radi. I mislim da je to smo eto naučili tada od Soje. I to je neki važan način da se odlučuje o nečem. Je li takva situacija i kada je novac u pitanju? Kažu neki mudri ljudi da su najvrednije stvari na svetu zapravo besplatne. Pa sigurno ima stvari koje prosto ne mogu se kupe novcem i to je to. Novac za novac, drugarstvo za drugarstvo. I kada pre 15 dana sunčanom danu opada lišće sa nekih vrba u prirodi negde kod Despotovca ili bilo gde, to prosto je najlepši osjećaj. Nema cenu. Nema cenu. S druge strane, to što se kupuje pripada jednom modelu gde se nešto prodaje i kupuje. A ovo što nije iz te priče, prosto pripada nekom drugom modelu. I to možda i jeste lepo što je tako. Što se mene tiče, najbolje stvari su stvarno, ne koštaju ništa. Počeli smo ovaj razgovor pitanjem kako si, pa smo govorili o pitanju šta radiš, ali kada srećeš ljude u ovome gradu, jesu li više pesimisti ili optimisti? Šta kažeš? Kakva nam je okolina? Ne samo u ovom gradu, nego kao narod kako radiš. Da, ja mislim da smo mi veoma duhovit narod i to možemo da potvrdimo kroz i pozorište, evo, i kroz pesmu, i kroz naše pesnike i pisce. Pogledajte kakav lep put imaju naši pisci za decu, koliko su to lepe i ozbiljne. Uopšte naše pesništvo je divno, kakva je lepota jezika u stvari, u tom smislu. Tako da, ne mislim da smo neko uslovno, ako gledamo tako, kao aj sad, kao narod, ko to može zaključiti, ja to znam. Da, ali dođe čovjek s jednom novom idejom i onda kako okolina reaguje. Pa ne, pa u tome jeste, ja u tome mislim da jeste ključ. Navikli smo da konzumiramo život, dakle, ono kao građani, konzumiramo socijalni format, socioekonomsku jednu sliku u kojoj se potvrđujemo kroz tu konzumaciju, idemo u radnju, idemo ovamo, pa imamo i potrebu za kulturnim nekim dešavanjem, pa idemo u pozorište. To sve u toj nekoj konzumaciji mene čini građaninom, je li tako? E sada je pitanje atributi takve konzumacije kom vremenu pripadaju. Dakle, što se tiče onoga što mi živimo danas,
čini mi se da pripadaju u tom jednom vremenu koje je već iza nas. Dakle, sve ono što bi danas trebali da postavimo, to jeste, tako smo i počeli na kraju krajeva razgovor, su neki novi parametri i neka nova mladost koja poštuje tradiciju i prošlost, ali ne favorizuje toliko da omalovaži budućnost. Mislim, budućnost jeste neizvesna, ali bez neizvesnosti nema ni kreativnosti. Kreativnost bi bila čisto administriranje da nije neizvesna i da nije rizična. Tu jeste ključ jednog tog kreativnog pristupa. A to mladost nosi sa sobom. Dakle, ja razumem kada se čovjek plaši neizvesnosti. Pa čekaj, ja sam do sada potvrđivao sebe u vrlo sigurnim okolnostima i imao sam iz svake oblasti mogućnost da se potvrdim, a sada mi se izmiču ti parametri zato što jedan sistem okolnosti prosto odlazi u prošlost. I zato kažem, to administriranje estetika tog vremena koji ide u prošlosti, u stvari nešto što se još uvek radi, a čini mi se da bi morali da se okrenemo u budućnosti. Ne kažem da sad uđemo, eto, neizvesno u nekakve ogromne rizike. Ali malo uzmemo život u svoje ruke, što kažem. Ali i zato mislim da je to, sa moje strane, vrlo optimistična jedna slika u tom smislu. Koliko si strog prema sebi? Zameraš sebi određene stvari? Opraštaš li lako sebi? Pa ne baš. Da. Ne baš. Dok nisam morao jasniti, ja možda nisam ni postavljao stvari, ovo je sada baš crno, ovo je baš belo, a ovo je ovako ili onako. Ja nisam isključiv u načinu razmišljanja, niti mislim da treba da budem nikada. I mislim da zaista... sada taj stepen subjektivnosti ljudi često zamene sa objektivnim, kako bih rekao. Dakle, ako svako ima pravo da izrazi svoj stav. Zašto se onda toliko sukobljavamo ako treba da imamo opet pa i širinu da se razumemo? Da bom. Onda neko taj subjektivni stav koji ne znači da je činjenično znanje zameni i misli da je to nekakva istina koja, ali nije. A zašto se to dešava? To si više puta o tome pričao. Pa zato što ljudima treba prostor da se potvrde. I sada to je u redu, ja to ne mislim, ali ja nikad ne bih volao da budem isključen. Međutim, jesi ti tolerantan nad različita mišljenja kad ti kaže neko uput i stvar? Jesam, međutim ima stvari oko kojih uopšte nisam tolerantan, a to je upravo o čemu smo razgovarali, a to je da smo na mostu kada iza ostaje nešto staro. Znači, nije ovo jedan od mostova u okviru jednog sistema, pa sad samo nastavljamo. Ne, zaista čini mi se dolazi jedno potpuno novo vreme, potpuno nova boja. Jedan ozbiljan pre... Ja bar tako to doživljam. Ne znači da je isto. Ne, to... Ali ja tako doživljam i mislim da sam tu ne isključiv, nego siguran da nazad povratka više nema. Tu sam 100% isključiv. Pa dobro, vremena se menjaju, jel? Kako kažu, ništa nije konstantno. Da, ali da se vratimo na onaj moment zameranja samom sebi, što kažeš, nisi baš blagonaklon kada napraviš grešku? Pa... to bi značilo opet pa da sam isključiv, a nije. Nego malo se izgrdiš. Ne, nije stvar u tome, oprosti, nego prosto boli. Prosto žao mi ako povredim nekoga iz svoje gluposti i površnosti. I to boli toliko da to ne može tek tako preći preko nečega. Čak i kad se izvineš, opet boli. Jer ima dublju neku težinu. Ali nekako sve pokušavam da bar u tim stvarima sazrim što ranije. Da ne bih ljudima toliko bole ili loših stvari nanosio na neki način. Ne znam, nije to sad toliko dramatično, ali opet ima smisla. Tako da čini mi se što pre čovek se tu negde uozbilji, tim bolje i po prijatelji i sve drugo. I ne povlači se nekim nerazumni potezi zbog toga što, ne znam, imao sam neku ambiciju, nešto nisam ostvario. Da, pa si nešto... S druge strane, uvrediti i povrediti nekoga je isto strašno. Uopšte, bilo kakva takva neka priča isto van pameti, još te ne znam, mislim... ali to su nekako i lične stvari, pa onda čovjek, eto, prosto se suoči s tim, pa nije prijatno. Je li reč izvini pomogne ili ne? Pa
Pa pomogne, ali... Kad pogledaš samo je to reč? Pa ne, dobro, ako si iskren, onda je nešto, i naravno da je stvar ozbiljnije onda. Ali bilo bi bolje izbeći, ako je moguće, izbeći takve situacije. Kažeš, godinama sazrevamo, kažu, sazrevanje traje čitav život. Jel prepoznaš ljude koji nisu iskreni prema tebi danas? Pa dobro, to se prepozna. Ja sam opet to razumem zbog motiva ili potrebe da se neka ambicija ostvari i onda to se tako razume i tu nema šta. Zašto bi čovjek, ne vredi se, mislim, zašto mogu da se ljutim ili ovo, ali opet kažem, to su sve takve neke stvari, mislim, da ne govorimo o onom delu populacije koji prosto ne može da izbegne da bude takav. Ali to je deo populacije koji je tih 4-5% koji su prosto tako nabaždareni. Ali šta da se radi, tako je. Ali opet, s druge strane, čovjek sazreva, kažem, čekaj, pa kad budem sad sve shvatio, onda će bude kraj. Pa šta će mi? Dajte ljudi makar malo ranije da shvatim nešto. Da se shvati, da bude lakše, da. Dobro, ko su pravi prijatelji? Ko je prijatelj pravi? Što ti kažeš? Kako je definicija prijateljstva? Pa da je to nešto divno. I da prijatelji se ne obaziru na periode, trendove ili ono što je u zadnjih 5, 10, 2 ili 3, nego neki temelji sa mojim prijateljima koje smo postavili i koje možemo i danas ako stekneš prijatelja, ali ako govorite iskreno, ako dve persone razgovaraju, onda su to prosto večne stvari. I te to samo, to su vrlo ozbiljne i divne i lepe stvari. Ja sad tu mislim da to prevazilazi nekakav okvir i razuma i potreba i svega, prijatelji. Prosto znaš da li je neko prijatelj ili nije, osjećaš, jel da? Jeste. Ja imam nekoliko takvih prijatelja i zbog toga sam veoma srećan. Kažu, ako imaš jednog, dvoje, troje, da si srećan čovjek, jel? Dovoljno. Dobro. Postoji još jedan segment ove emisije, a on je tako koncipiran da ja započnem rečenicu, a ti ćeš je završiti svojom asocijacijom. Ja se plašim takvog dela. Dobro, nije ništa strašno. Vidjet ćeš ako ti ne prije, prekinut ćemo. Dakle, sada zasigurno znam da je život... prolazan. Kada sam na sceni, u meni je... igra. Još uvek sanjam o... motorima. Divno. Moja najveća mana je... tvrdoglavost. Kada imam problem, sebi kažem... smiri se. Jel uspe? Ne. Dobro. U narednim godinama života nastojaću da... da ih što lepše provedem, ako je moguće. Za sam kraj, ako možeš da odgovoriš na jedno pitanje, kada dan nije baš najbolji u tvom životu, kako ga ulepšaš? Pa, uvek se završi nekom emocijom. I to mislim da je neizbežna putanja koja je... emocije su, čini mi se, lek u tom smislu za sve. I nekako sa jednom ozbiljnom emocijom se... prosto lakše proživi i izađe na sunce, na svetlo. Hvala Bule na izdvojenom vremenu, hvala za iskrenost i nekako smo zaključili da nam je ta iskrenost neophodna u svim segmentima života. Hvala sam. Hvala. Hvala i vama, poštovani gledalci, čuli ste. Dakle, iskrenost, iskreni prema sebi, iskreni prema ljudima oko nas i emocija. Što više izražavajte emocije, nemojte ih kriti i nemojte nekako prihvatiti ono opšte mišljenje da što manje pokazuješ, što ćeš biti zaštićeniji. Ne, pokažite se ono što osjećate. Prijatno veče, vidimo se naredne nedelje uz neku novu, drugačiju, iskrenu priču.